zadnja noga kreće ukosom nazad, prednja ide korak nazad i prednja koja je ostala privlači. Ruke treba da urade ovo gore. Da vidite. Probajte ovo, lakano sam. To na dole u vašu donju ruku. Ova ruka produžava u ovom smeru partnerov tok. Znači, kada ova ruka gurne, ova ruka zakači, malo obrće i produžava to da hoću da zavučem tamo. Dok se to dešava, vi ste u ovoj poziciji. Ovde uklizava prednja noga, prvo, potrebno, uklizava prednja noga i onda idete zadnjom korak i okret, tako da dođete skroz iza partnera. Znači, gledajte, kretanje je ovako. Prvo je ukosom nazad, pa da ovo ide tamo, prednja noga uklizava, korak, okret, idete iza. Ovde postoji mogućnost, na posto ovoga, kad se pokrenete tamo, partner privuče na ovakav način ruku k sebi, ali to nije bitno, zato što možete da gledate potek reći gde god da mu se nalazi ruka. Znači, pogledajte još jedno, ovo je kretanje. Drži njegov krok tamo i kada uklizate, ovo je gore. Ova ruka pravi zamah, koji iznosi vaše i njegovo telo. Znači, nemojte da se trudite odmah da uhvatite partnerovu ruku. Znači, prvo, ovo sam mogu da ostavim ovu ruku pozadnje ovako, a mogu i ovako da uhvatim. Sa tendencijom da ta ruka krene tamo kada ovo produži se tamo. Znači, ne moram skroz da dižem. Međutim, odavde, dok ovo ide gore i dok moja noga uklizava napred, moram da zamahnem ovom rukom, jer taj zamah iznese duboko iza njega celog moje tijelo. Kada uđem iza njega, odavljete se na dobro. Sve pada ruka i ta koja je zamahnula, jedna i druga ruka i kolena pade dobro. Znači, fali vam i težina dobro. Posle ovoga, znači, posle ovog prolaska iznad, vi ovako uradite, pokušavate tu ruku. To ne možete, to je suviše visoko. Znači, kada biste radili vežbu kod greške gundo, ako ovde zapnete šaku, ne možete više da spustite. Međutim, ako šaku ostavite i spustite ruke, šaka se dovoljno ubije u zoni stomaka. To znači, vi morate da pustite partnerovu ruku jer je vama normalno u vašoj ovoj zoni da tu radite potek reši. Također, ako uradite ovako i ovako, ćete se udariti drugu ruku. I će vas uhvatiti koji je zato reši. To znači, kada uđete, ovo morate spustite dole. Znači, kolenima i rukama, to je prolazni deo reši ruke na vašoj ruku i spustite drugu reši. Znači, kada uđete, prva ruka koja vas čuva je ruka koja treba da promeni smer kretanja njegove ruke. Međutim, ta ruka mora da bude ona elastična, nesavitljiva ruka kroz koju protiče ki. Tako da on kad ide napad, ne desi ovo. A nije ni blok, nije ovo. Nije da se tu sad nešto tu ovako sastavi. Znači, on kad zamahne, kad se desi ovo. Šta se u stvari dešava? Dešava se da moja ruka ide od ozdo na gore, njegova ide ovako. I onda u dodiru sve ovo ide na gore. Tako da ja ne trpim njegovu silu, već sila ide u vertikalnu ravu. Pa da, znači, dešava se ovo. Ja sad guram da biste videli koliko, šta se u stvari tu dešava. Naravno, ne ide toliko visoko. Tako da u tom prvom delu se desi mali pokret gore.
A onda tom rukom promenite smer. Razumete? Znači, uradite praktično ovo. Ovdje zamakne i brže ići, to je ovdje. Ako zamakne, možda Joko me nuči i ovo i ovo, ako zamakne pesnicom. Razumete, jel? Znači, možete da promenite smer. Da ta ruka ne bi otišla u prazno, ali danas samo, pozmete se ovu ruku, pa praktično ovom rukom gurnete njegovu ruku, ovu ruku koja produžava dalje njegovu ruku. E sad, to je ovo što se dešava, ali danas samo, u ovom ulazu. Za drugi način, isto to se dešava, samo što ja ne idem ukosu nazad, nego idem ukosu napred. Znači idem unapred, sugijaši, koliko pomerim prednju nogu, toliko pomerim zadnju nogu. Pa gledam samo. I još savije koleno. Dakle, idem od osnov gore, da li vidite, presećem na neki način njegovu ruku. A ova druga ruka takođe ide od osnov gore, ja dolazim iza nje. Pričemu je moja ova ruka ovde, da ona ko hoće se okrene ka meni, ne može s ove strane da se okrene, a ko će se okrene s ove strane, moja ruka ga blokira, ne može da se okrene s ove strane. To je, znači, prolazna pozicija za ovo. Da li vidimo? Još jednom. Ono ko je danas samo dođe. Ako uradite ovako i savijete ovu ruku dok dođe ova ruka, ovo će vas ubrediti. Zato su ruke, kao u vežbi šume nuči iki undo, polusavijene, tako da je ugao između nadlaktice i podlaktice veći od 95. Nije ovako. Ovako će da probije i udrće se. Znači, ovako je jedna ruka, ovako je druga ruka. Tako da, ova diže, ova diže. Znači, dok kukovi i noge idu nazad, duboko iza njega, ova ruka pada i kači njegovu šaku i sve svejedno kako se njegova dalje presica, dalje šaka i tako dalje, zato što kada vaša ruka sklizne iz njegovu ruku, uvek će ja zapne za ovo proširenje šaki, sad dalje presica nije bitni. I ovo uvek će te moći da ubedi. Znači, odavde, gore, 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 gore. Znači, od ovog prvog načina, ova ruka je držana ovdje, ja sad neću ići tamo da biste videli. Međutim, vi ovdje grešite sada što hvatate parteru u podlakticu ovako. I onda kad pustite ovu ruku, ovo stoji ovako. Od ovog nema ništa, ovo nije kod te greši. Kod te greši je kad vaša šaka drži ovo za debljanje i ovo bače kod ovog palca i onda ovo može lepo se savija da biste uradili polu. Druga ruka ide ovako. Razumete? Ne držite ovako pa ovako. Šta ćete ovako? To znači, gledajte, kao kad sam ovde rekao kad prođem, znači opet ne idem iza njega, ovde lako vam sklizne šaka i uhvatite ovako, znači kad dođete ovako, kad je niči tamo, kad prođete i ovoga sklizne, uvek zakačite taj deo od pasa što sam pomenuo i ovo je lako. Međutim, isto tako mora da bude i kad uđete na ovu stranu i sad gledajte, ovo je njegov tok. Ova ruka radi ovakav pokret. Vidite? Znači, ja njega spuštam tako što poštujem njegov tok ovako. Da li vidite? I onda u zadnjem momentu ovu ruku sklonim. Tako da ova ruka koja ga je spuštala, dole, ona sklizne i uhvati ovu. Da li vidite? Znači, kada uradim ovo, kada i ova ruka kad sklizne, ona već se drži. Probajte. Ova ruka pokazuje ovaj tok. Ako uhvatite ovo ovako i gurate tamo,
ne dešava se ništa zato što sečete, znači da gurate tamo, sečete partnerov tok. Takođe video sam da neki pokušavaju i palčevima ovako da stisnu. Ovako, to je takođe besmislica. To ne može tako se uraditi. Partnere, zašto? Zato što sečete tok. I onda je dobro ili partner da vam ne deli ili samo da pusti ruku koja je elastična, opet ne možete uraditi. Pošto je ovo partnerov tok, ova ruka ovako pomaže partnerov tok. Ova ruka ovde, od ovog vrida, stoji sa dlanom, a to što se prsti savijaju preko prstiju nema nikakve veze. Znači, delujete na ovaj vrid. Ako pritiskate prst, tu takođe ništa ne dobijate, se prsti prirodno ovako kreću. Znači, ovo je bez veze takođe. Ne dižite lagat, ne dižite rame. Znači, u danju u kojoj treba dolazi ova ruka ovako pomaže to, ova ruka ovako pomaže to. Ide ovako, ovako, u rame, kroz lagat, pa kod vas. Ako gurate ovako za partnerov, će najvjerojatnije ovako da hodite. Ako ispuštujete partnerov tok, pa gurnete ovde napred, on će možda malo se stagne, ali ovo se opasno približava vam. Znači, ovo mora da ide kroz rame, kroz lakat, pa pod vas. Kako ona ruka ostala tamo dalje. I još možete da klesnete kolenima, kao u ovoj vežbi s prvom. Znači, gledajte, ako postoji ovde tok, i to je ovo vežba iz prve. Nemojte da radite ovo, jer će da vas ubedi. Tako bacanje možete da izvršite samo ako se nalazite na dve dužine ruke, pa ta ruka prolete između vas. Međutim, ako su vaše ruke polu savijene, vi uradite ovo po vešnici. Znači, morate da idete ovako, kroz rame i dole, da onda ruka ne može da krene ka vama. To je kote gaeši. Kote oroški, znači kote gaeši znači pusti šaku, kote gaeši znači da ja hoću ovo da savijem ovako, naravno ne na ovoj visini gde je njegova ruka, nego ovde niže. Kote oroški znači da ja neću ovo da savijem, nego hoću podlakticu da spustim pravo dole na zemlju. To znači odavde kote gaeši i kote oroški na kraju postoji visu. Znači, sa sve svejedno da li uradite kote greši, gde se ovo savija ovako, pa ide dole, ili se podlaknica spušta ovako dole. Znači, u oba slučaje, ova ruka pomaže to ovako, ovo ovako. Ajde, gledajte. Učinite jednu stranu i na drugu radite prvi način, pa onda posle toga.